Ne možete da prođete parkom ili livadom u proleće, a da ne vidite maslačak, mali žuti cvet i stabljika koju okružuje krecavo lišće. Od vajkada se koristi u ishrani i za njega kažu da ima mnoga lekovita svojstva. Odličan je izvor vlakana, vitamina C i B6, kalcijuma, gvožđa. Na trpezi Jaroslava Vrške često se nalazi ova biljka. Maslačak je izuzetno zdrav, ima puno vitamina C, može da se koristi kako list, tako i koren. Pogotovo sad na proleći kad izbijaju novi listovi i oni su puni vitamina C. Pored maslačka, mnoge biljke iz našeg dvorišta mogu se koristiti u ishrani, kako njihove stabljike i lišće, tako i cvetovi. U svojoj divljoj bašti, koju ne zaliva i hemijski ne tretira, Jaroslav bere mnogobrojno zelenilo. Iz bašte smo doneli cikoriju, koprivu, spanać, onda smo doneli brokoli, rotkvice, medveđi luk, cvet od borača. Onda smo uzeli cvetove od rukole, primulu ili jagorčevinu, Još tam vidim ovaj žuti cvet od kelja. Da, cvet od kelja i naravno ovo je maslačak. Nakon branja sve ovo se detaljno opere i onda... I onda ćemo ga začiniti. Začinit ćemo ga jednom mešavinom začina i propržit ćemo susam i dodati sve to u jednu veliku, bogatu činiju. Ukoliko se odlučite za konzumaciju maslačka ili divljih biljaka iz vaše bašte, znajte da ćete učiniti dobro za svoje telo, jer upravo ovakva hrana obezbeđuje organizmu najviše vitamina i minerala.